Naš gost, analitičar sada, je Aleksandar Apostolovski, novinar Politike. Dobar dan, hvala mnogo što ste danas među nama. I volela bih da krenemo upravo od ovog pitanja, ali hajde da vas pitam najpre za pitanje. Jeste vi ovde razumeli koje je bilo pitanje? Dobar dan, najpre da pozdravim vas i vaše gledalce i poželim vam svima uskršnje praznike. A što se tiče ovog pitanja kolege, on je, evo, doživao tih 15 minuta Warholovske slave, a zapravo je pokazao da u sadašnje vreme i ne u sadašnje vreme zaista ne treba govoriti ništa loše, niti išta pomisliti loše o ženama iz jednostavnog razloga, jer su se i one i u ovoj koronakrizi pokazale daleko pametnije i hrabrije od muškaraca. Da, to je najbolje pokazao odgovor doktorke Kisić, koji je, osim što je fenomenalan, već postao i viralan. E sada, vi ste nju pominjali, Aleksandre, u vašoj kolumni u Politici. Rekli ste te dve osobine pojedinca, a govorili ste i o njenoj lepoti i o stručnosti, nikako ne idu jedna s drugom, ili jedno ili drugo, i tada ste rekli, a najbolje kod Srba ni jedno ni drugo. Da, baš tako. Nažalost, ona je sve vreme, osim toga što se bavila ovom strašnom epidemijom i radničkom kriznom štabu, doživljavala niz uvreda na društvenim mrežama, kako od muškaraca, tako od žena, čak mi se čini od žene još više, te se stekao utisak da mora da se pravda i zbog svoje lepote, a još više zbog svoje stručnosti. A nažalost, vidimo po našem mentalitetu da je izgleda najpoželjnije da jedna tako sposobna i lepa žena nema ni jedno ni drugo. Čini se da bi tada bili zadovoljni. A kolega, inače, udruženje koje ga je ovako napalo i rekao da ne sme nikada biti rehabilitovan, mislim da će zapravo ovo pitanje obeležiti njegovu karijeru. Ja ne verujem da je on imao svesnu nameru da uvredi doktorku, ali tako je ispalo i sada će morati da prođe kroz toplog zeca. Ja inače imam ugrađen takozvani automatski pilot i o ženama uvek zaista mislim i govorim sve najbolje. I da ponovim, pre svega zato što su daleko pametniji i hrabri od muškaraca. Ali zašto? Da, ja sam takođe čula ovo što nam je poručila Jovana Gligorijević, ali onda postavljam to pitanje, a volela bih da čujem i vaš odgovor. Zašto ne bi bio rehabilitovan? Pa rehabilitovani su ljudi koji su na mnogo višim pozicijama, koji su još mnogo gore vređali žene i posebno novinarke, da se setimo onog slučaja novinarke koje kleče. Ali može ovo moje pitanje da ostane i kao retoričko i da krenemo na ovaj današnji dan i na nešto što je dočekano sa mnogo pažnje javnosti, a to je ovo popuštanje mera. Kako vam to deluje? Je li vaš utisak da se prerano krenulo sa time ili verujete da su i ove mere i njihova relaksacija pažljivo odmerene i donete u pravom trenutku? Pa to što vidimo, bilo je najavljeno, čini mi se da će da budu otvorene i fizičke radnje, pa se stalo sa tim. Mislim da se pažljivo prati i kako druge zemlje polako ukidaju svoje mere, ali meni izrazito simpatični doktor, čini mi se, Srđa, epidemiolog sa Tiršove, je rekao, dakle, i naglasio čak da iako sledi popuštenje mera, treba biti izuzetno obazljiv. O tome je govorila i Angela Merkel. Dakle, svi smo svesni da ovako klaustrofobično stanje je polako postaje neizdrživo, a istovremeno moramo da vodimo računa da nam se ne ponovi ona naša čuvena euforija. Dakle, kada izađemo sada svi napolje, pokvarimo u poslednjim minutama ono što smo uspeli do sada, da koliko toliko virus držimo pod epidemiju, držimo pod kontrolom. Točno je, dakle, popuštanje mera nije samo, dakle, naš izum. Vidimo čak i Belgiju koja ima najveći na smrtnosti u odnosu na broj stanovnika, to čini i Danska i ostale zemlje, očigledno imaju kakvi su medicinski rezultati, šta stiže u tamošnje krizne štabove, šta procenjuju njihovi medicinski radnici.
Volela bih da malo sada popričamo i o doktoru Predragu Konu, zato što vidim koliko vas je i on inspirisao, baš u ovoj kolumni koju sam već pomenula. Ističete negde na početku to njegovo lice, kažete, uliva vam poverenje, kažete, on je čovek od koga bi Srbi kupili polovni automobil, jer su sigurni da nije vraćao kilometražu, jel tako? Ali opet, kažete, doktor je znao s kim će imati posla. Na jednoj strani deo opozicione, evo da iscitiram taj deo, opozicione i histerične javnosti, a na drugoj visoko pozicionirani Vučićevi ljudi koji ga posmatraju kao potencijalnu opasnost za svoje fotelje, stečene pobedom u takmičenju celivanja ruke. Kako, Aleksandre, posmatrate, kako je danas biti doktor Predrag Kon? Dakle, gledajte, mi nemamo bolje, očigledno bolje epidemiologe i lekare od ovih koji su u kriznom štabu. Dakle, kogod je na vlasti, on bi ih uzeo. I naravno da je doktor Predrag Kon suviše iskusan i mudar čovek da ne bi znao u šta se upušta. Dakle, osim u suzbijanje epidemije, što je pre svega njegova osnovna delatnost ili struka, što je već oficijalna fraza i državnih zvaničnika i provladinih i opozicionih medija, on je znao da će istovremeno hteo, ne hteo i da se uključi i odnosno padne u političku platu, odnosno naše podeljeno društvo koje je ušančeno u različitim rogovima. Tako da mi smo videli da čim je doktor Kon počeo da se predstavlja, po mom sudu možda i grešim, kao glavni igrač prosto u kriznom štabu, tako su počeli istovremeno napadi na njega koji su dolazili i od strane opozicije, ali čini mi se da nije, pretpostavljam i da ga neće blagonaklono gledati ni ljudi iz okruženja Aleksandra Vučića, plašeći se da im slučajno ne sedne u fotelju ako ustane iz nje. Da, on je sve vreme vrlo pažljivo, po svojim rečima, izbegavao politizaciju, ali hajmo nas dvoje sada malo na tu politiku. Kako gledate to što kažu da su se tek sada stekli uslovi da se ponovo sastane Skupština Srbije? Ako su ti uslovi maske, rukavice i viziri? Šta je moje pitanje? Da li smo morali da budemo više od mesec dana bez zasedanja Skupštine u ovom vrlo specifičnom, a pokazat će se posle i da li opravdanom vanrednom stanju? O tome će se raspravljati pre svega kada se vanredno stanje ukine. Mi smo imali... moramo da se setimo profesora Mićunovića i ja sam o tome nekoliko puta govorio koliko je zapravo važna institucija parlamenta. Dakle, s obzirom i na to kako je počelo, možemo da se setimo i samih početaka do ulaska korone u Srbije, videli smo i da naši zvaničnici, dakle, su očigledno i prateći, da ne govorimo i Italijanima, Špancima i ostalima, Donaldu Trumpu čak, pomalo olako shvatili opasnost od pandemije, a zatim kada su se pribrali, preuzeli su zaista radikalne i restriktivne mere. Gledajte o tome da zašto Skupština nije zasedala, bit će prilike da se, ja mislim, i bit će odlična prilika za debatu kada se ona sastane i kada narodni poslanici se okupe sada sa vizirima ili bez, sam predpostavljam, zaštitnom opremom, ali mislim da je u trenucima samog udara onog početnog virusa jednostavno sav teret pao zapravo na krizni štab i na predsjednika, premijerku i vladu. A šta mislite, Aleksandre, ko će... Demokratska orijentacija nije drugačija. Da, šta mislite, ko će debatovati u toj skupštini? Hoće li se unutra pojaviti i opozicioni poslanici? Da li mislite da će se vratiti u skupštinu da bi imali eto tu priliku da kažu tu ono sada što razmišljaju o svemu ovome? Pa gde bi drugo? Zbog toga insistiram na važnosti parlamenta, jer sve polemike i sve oštre reči koje čujemo, pa nećemo valjda prepustiti da se politički parlamentarni život odvijaju
na društvenim mrežama koji sada zamenjuju nekadašnje trčarenje po kafanama. Parlament upravo služi za to da se strasti kojima smo skloni, dakle, kada govorimo o politici, upravo sklone sa ulica i smeste tamo gde im je mesto, a to je međunarodne predstavnike. Dakle, za mene i preporuka bila zaista da se pojave u parlamentu i tamo debatuju pre svega o tome kako da se najbolje moguće izvući iz ove krize, šta se radilo dobro, a šta ne. Tako, ne zbog toga da bi se neko sada osuđivao, zbog toga da bi imali mnogo bolje iskustva ukoliko se daleko bilo virus vrati na jesen, jer mi ne znamo pre svega ni njegove sada glavne simptome, ne znamo ni kada će, da li će se možda vratiti epidemija kao što se dešava u Singapuru, ne znamo kada će smućkati tu vakcinu zbog kog strada siroti Nole Đoković, a i ja, jer moram da posle ovog ostopati dovršim tekst na politiku. Tako da su... E dobro, ali sada ste mene doveli do onoga o čemu hoću da sada pričamo. Zato što zaista sve što kaže Novak Đoković izaziva veliko interesovanje javnosti. Naročito su kritikovani njegovi stavovi koji odudaraju od uobičajenih stavova. E tako je bilo i ovoga puta kada je Novak izjavio da ne želi da se vakciniše protiv koronavirusa, iako bi ta njegova odluka mogla da direktno utiče na to da li ćemo ga u buduće gledati na terenu ili ne. Teniska sezona je obustavljena, ali Novak Đoković i dalje smečuje. Ja recimo nisam za vakcine lično i ja ne bih voleo da mene neko obavezuje i da me neko primorava da se ja vakcinišem da bi putovao. Ja lično prvi. Naravno, ja sam onda u neizvesnosti, ako to bude bilo pravilo i zakon, šta će onda biti? Onda ja moram da odlučim da li ću da se podvrgnem tome ili neću da se podvrgnem tome. Jer ja imam svoj stav i neko svoje razmišljanje o tome. Ja trenutno stojim pri ovome sada. Da li će se to promeniti, ne znam. Ali to direktno utiče na moj posao. Ovu Đokovićevu izjavu preneli su gotovo svi svetski i domaći mediji, a reagovali su i lekari. Stvorio je pogrešno uverenje i tu više nema pomoći. Majstore, želim ti sve najbolje. Pokušaj u buduće da izbegavaš direktne odgovore na pitanje u vezi sa vakcinacijom, jer imaš ogroman uticaj. Veoma poštujem Novaka i veoma bih voleo da nekako dođemo do toga šta je bio razlog za takvo mišljenje i da onda zajedno možda pomognemo da više ljudi shvati vrednost vakcinacije. Ipak, za one koji ga poznaju, ovakve Novakove izjave nisu iznenađenje. Mene iskreno to nije iznenadilo zato što prosto zna Novaka, on je prosto takav. Ja sam bio tu na Wimbledonu kada je rekao da ne veruju operacije i izgubio sigurno pola godine karijere zbog toga što je pokušao nekim alternativnim metodama da sredi taj lakat. I te kada je uvideo da ne može, onda je otišao da završi tu priču, otišao pod nož, sve trajalo bukvalno mesec i po dana, vratio se i onda je bio onaj stari. Ima da su mnogi mediji iz Novakovih reči razumeli da je on generalno protiv vakcinacije, on je u saopštenju New York Timesu dodatno pojasnio šta je hteo da kaže. Nisam stručnjak, ali želim da imam opciju izbora šta je najbolje za moje telo. Otvorenog sam uma i nastavit ću da istražujem sve o ovoj temi jer je važna i imaće uticaj na sve nas. Ako bude ono bukvalno vakcina igraš, ne vakcina ne igraš, on će svakako odabrati vakcinu, svakako neće zbog toga sada upropasti svoju karijeru. Za sve koje imaju dilemu, imunolog Srđa Janković podsjeća da je vakcina najznačajnija metoda prevencije zaraznih bolesti. Vakcinacija je delotvorna, bezbedna i štiti od potencijalno smrtonosnih bolesti i bolesti koje ostavljaju trajne posledice. Ona je spasla milione života, zapravo spasla je možda čak isto toliko života ili više kao i sva ostala medicina zajedno. Vakcina protiv COVID-19 još nije otkrivena i neće se davati sve dok se ne dokaže da je delotvorna i bezbedna. Naš sagovornik kaže da će za to biti potrebno vreme i da ćemo morati da čekamo sigurno još godinu i po do dve, a do tada Novak možda i promeni mišljenje. Nataša Jovanović, Televizija Nova.
među nama Aleksandar Apostolovski, novinar Politike. E sada, kada Novak kaže postoji određena cenzura medicinskih stručnjaka koja govore o rešenjima koja se ne uklapaju sa rešenjima koja se uklapaju sa zvaničnom medicinom, voleo bih više debate, voleo bih više razlika u mišljenju. Ja bih voleo da se više priča o imunitetu. Šta vi kažete? Da li mislite da treba pričati o svemu, pa da treba dati opciju svakome da kaže svoje mišljenje? Vidimo da su naši lekari čvrsto zastupnici vakcinacije. Dakle, Nole Đoković nije bio rekao da je izričito protiv vakcine. A i šta sada može da se desi? Dakle, njemu ne mogu ništa Federer i Nadal i sirotin ovde sad može da strada zbog delikta mišljenja. I on je to pojasnio u svom saopštenju New York Timesu. I treba reći da je, osim velikog interesovanja u svetu za ovu njegovu izjavu, i u našem mikrokosmosu su reagovali i dr. Kohn, a i zanimljivo i dr. Vojislav Šešelj, koji su ga, čini mi se, očinski i dobronamerno upomenuli da ne priča mnogo o tome i da bolje da radi još više na svom Reuternu iz prostog razloga što je on i suviše uticaj na ličnost koja, čije mišljenje, dakle, je on idol mladih, idol mnogih, tako da mi se čini da je dobio zaista dobronamerne savete, ali ako zabranimo takvom čoveku da iznese svoj, ja ističem, neizričit stav, onda nam, bojim se, sledi apokaliptičko doba. Još nešto, vi ste pomenuli da je Nole bazirao prosto i svoje treninge i svoj rad na jačanju imuniteta i čini mi se da je on upravo i na tome insistirao. A što se tiče o tome da li se treba vakcinisati ili ne, ja ponavljam, o tome glavnu reč daju lekari, ali imamo taj problem što se ne zna kada će se smućkati ta vakcina. Da, svi se nadamo da ćemo imati tu Novakovu dilemu jako brzo. Ja se samo bojim da Noleta, dakle, ne ubije prejaka reč. Da, a ja se plašite, Aleksandre, i za naše kolege? Šta hoću da vas pitam? Pala je Srbija za 3 mesta na rang listi slobode medija. Iza nas su u regionu sada samo Crna Gora i Bugarska. Pričamo sada o ovom podeljenom društvu. Pričamo o društvu u kome je evo problem da se čuje neko mišljenje, pa da se o tome debatuje, pa da se donese neki zaključak, ali nakon debate mi smo duboko u društvu u kome su određene reči označene kao ispravne, određeni novinari označeni kao ispravni, a ovi drugi označeni od strane premijerke ove države kao neprijatelji svoje države. Kako gledate na to? Gledajte, ajde sada da kada u sklopu svih ovih mera protiv koronavirusa koji su bili dobri, mi smo upravo na tom polju imali 2 gafa. Jedna je ona vladina cenzura oko kontrolisanih informacija, drugo je hapšenje novinarke Lakić, tako da, ali srećem da su se vladini zvaničnici izgleda brzo trgli pa su shvatili ili došli k sebi pa su shvatili koliko to može da našteti slobodi medija i imidžu Srbiji. A što se tiče konkretno slobode medija, ne vjerujem da Srbija zauzima tako, da je zasluženo tako nisko mesto o kojem ste govorili. U ostalom, dokaz je i vaša televizija koju rado gledam i gde rado postujem, a i ja se radujem i pojavi novih portala, kao što je i portal Nova, okupila je ogroman, zaista veliki broj novinara, pa i Rade Đukić je sa javnog servisa prešla kod vas. Dakle, mene raduje veći broj medija i veća mogućnost da se na različitim vrstama medija, bili oni povladini ili opozicioni, debatuje o ključnim problemima u društvu. Da. I raduje me pojava novih medija, pre svega zbog novinarskog tržišta, jer sada će, ja se bar nadam, da raste i cena novinara.
Pa da, nas bi radovalo, recimo, na primjer, da nam se i N1 vrati na sve one provajdere gde je ranije bio, pa da imaju priliku da ga gledaju svi oni koji su ranije imali priliku da ga gledaju. Imam još jedno pitanje, pa lagano ćemo i da završavamo. Hoće li biti posledica po Srbiju zbog pisma koje je potpisalo 21 poslanik Evropskog parlamenta? Oni navode, kažu, vanredna situacija u Srbiji im je ukazala na ekstremno uznemirujuću situaciju sa poštovanjem ustavnih i ljudskih prava. Kako gledate, Aleksandre, na to? Pošto znam da vam je međunarodna politika nešto što vam je često u fokusu. Pa, gledajte, to je grupa evroposlanika. Kada sam video da je jedan od potpisnika, recimo Tonino Picula, hrvatski političar koji nam nije previše naklonjen, i ostale potpisnike tog pisma, ne bih to shvatio kao stav Evropske unije i stav Brisela. Jer o čemu se tu zapravo radi? Čak i američki ambasador Godfrey našao za shodno, recimo, da diplomatski, hajde da kažemo, ne kritikuje, ali da biranim rečima se usprotivi takvim stavima grupe europoslanika socijaldemokratske orijentacije. To mi je, recimo, bilo zanimljivo, tako da ukoliko vidimo i da visoki komesar za evropsku politiku sada govori o tome, o borbi narativa u Srbiji oko toga kojem će mu se carstvo privoleti, da li istočnom, odnosno i Rusiji ili Briselu, čini mi se da smo izabrali, barem sudeći prema ponašanju američkog ambasadora, nešto bolje opcija, to su pre svega Sjedinjene Američke Države i ne smo zaboravili zaista Kinu i Rusiju koje su nam prve pritekle u pomoć, pa vidimo da visoki predstavnik pomalo i brine zbog toga što je osjećamo preveliku zahvalnost Kini i Rusiji, ali mi ne smemo i da zapravimo činjenicu da je paket pomoći Evropske unije protiv korone virusa usvojen 20 dana, pošto su Kinezi i Rusi došli da pomažu, recimo, Italijanima i Špancima, pa čak su kubanski lekari došli u Italiju. I da se vratim na Noleta Đokovića, koji je sad se nalazi pod lupom javnosti, da je i on donirao i 1 milion evra kako svojoj zemlji, tako i Italijanima. Jeste, da, on je tu bio fenomenalan, kakav najčešće i jeste. Meni je u tom spoljno-političkom aspektu čini mi se da je malo ljudi primetilo, dakle, da je američki ambasador očigledno mnogo naklonjeniji zvaničnom Beogradu od Briselu. Da. E sada, u ovom našem, evo, rekla sam malo pre da završavamo, ali samo još jedno pitanje za kraj. Koliko će trebati vremena da se aktiviraju i procesi koji su bili aktivni pre korona krize? Znači, sada imamo situaciju vanrednog stanja, cela i Evropa i svet se bori sa ovim virusom. Vrlo je izvesna, snažna ekonomska kriza sa kojom će se opet i Evropa i mi i svet boriti posle ovog. A danas stiže ta najava da bi moglo uskoro da bude nastavljen dijalog Beograda i Prištine. E sada, po vama, je li ima tu realnosti u ovom trenutku? Da li to ikog sada zanima? Da li to ikog u ovom trenutku okupira? Istino da vam kažem, zaboravio sam na taj deo, ali ne bismo smeli da zaboravimo ni mini kosovski Albanci, da je Srbija donirala 1500, dakle, Prištini. Prosto smo se pokazali tu veoma fair. I kada bi se razum, kada bi pobedio razum i kod nas, a apelujem da on pobedi i u Prištini, mislim da bi se i bez posrednika mnogo lakše dogovorili. Ali vidjet ćemo, mislim da trenutno to nije aktualno. Pazite, što vi kažete, čeka nas neko pitanje vanrednog stanja, zatim mislim da će sa tog aspekta pregovora Beograda i Prištine zapravo biti ključni izbori u Americi. Da, dobro. Tema za sebe. Mnogo hvala na ovom uključenju i da vas pustimo da pišete, da vam ne pravimo više probleme. Aleksandar Apostolovski, novinar i kolumnista Politike, je bio naš gost.